iz Beograda nam dolazi 27-godišnji Đorđe Žunić. On je u produkcijskom timu, radio je sa Miljem i Snežanom. Ovde su mu drugarica i devojka. Noć mi te duguje Zdravko Čolić. Prva pesma. Nova godina, a balada. Dolazi noć, gasi se dan, a noću sve se čuje i svaka pjesma truje. Noć mi te duguje. Noć nisam čovjek, noća si dovijek zbog tebe. A sad za sve cigana dva, jedan da život psuje, drugi da povjeruje. Noć mi te duguje. Takav sam čovjek, noćas i dovijek zbog tebe. Tebe kucaću, lupaću ljudima na vrata. Budiću ulicu, pjevaću svima iz inata. Reći će, opet je popio, vidi ga kako se ubio. Opet je vrata poljubio, a ja pijan, a nisam popio. Se čuje, ni kapi kod da mi vjeruje. A jesam, ja rusvaj pravio, pravio, evo ga tu je. Jesam jer noć mi te duguje. Evo ga, bilo je Noć mi te duguje, Đorđe Žunić, prva pesma, dobio jedno da od Ane Bekute, sad već malo idemo za novu godinu, lagano, onako. Tropico Band, onu moju, a? Ajmo. Nije nam Sale, tu nam je tu Đole. Idemo veselo, evo i Maki daje ritam. Đorđe, Ceca, Viki, ajmo lagano. I juče i danas sve žene oko mene, nosi me ko talas, to ludilo. Pa ipak na svakoj ja tražim oči njene i pucam ko staklo sam sa sobom. Progoni me kao sena, čak i onda kad je nema. Simpatičan, a hladan. Ostala mi je u krvi, ko pijanstvo jutarnje. Prijateljima se hvalim, kako njene slike palim. Cigani me kući prate, ma samo svirajte onu moju. Noćas mi nisu sve na broju i ja samo tražim proba svoju. Pijem da ne mislim na nju, bolje i pijan nego lud. Lagano, koliko traje, ne znam već. Pa evo, tri i po godine. Tri i po godine, rekao, dobro, nije tri i po nedelje da sam rekao. Iglas. Pazi! Imamo tri glasa za stara cenu. Smiri su sve na broju, ja samo tražim propast svoju. Pijem da ne mislim na nju, ma samo dajte onu moju. Noća smiri su sve na broju, ja samo tražim propast svoju. Četiri glasa, direktan Baraš kada si ti u pitanju. Ko nam je pevao? Predstavi se. Moje ime je Đorđe Žunić, dolazim iz Zarilja, imam 27 godina. I tvoj mentor je? Moj mentor je produkcija. Naravno, oni su radili i vežbali i evo, došli se do ovog rezultata. Pa, solidno, zadovoljen? Da.
Dobro, to je lepo čuti. Divno, dobro je. Krenuli smo sa 4 glasa, opet lepo. Koliko, ima u prvu, koliko si imao u prvom krugu, izvinjam se? Jedan glas. Jedan glas, jedan smo skočili na 4. Da. Je li rodio krompir u Arilju? Boga mi, za ovaj krug nije. Nije! Šalim se, pa ja mislim da jeste. Da. Ali živiš u Arilju? Živim u Beogradu, ali sam iz Arilja. E, pa zato ti ne znaš što je podatke. Da. Ali ti znaš, Ana? Pitam, ja ne znam. A, ne znam, ja sam mislim da ti znaš. Pitam zbog onih krompirića koji se provlače sve vreme od... Kod Bosanca. Od drugog kruga na ovamo, ili od prvog? Od prvog kruga. A ko će mu ga znati, odmah je krenuo. I onda smo pominjali taj arilski. Dobro, onda neka krompirko kaže nešto. Ja ću ti reći jednu stvar. Ja sam samo kroz svoje glasanje bi tebi i svima ostalim gledaocima i publici čestitao novu 2022. godinu. Živ bio i sretno ti bilo. Hvala lepo, također. Kako je Bosanac kulturan. A stvarno, nekad i znaš da budeš kulturan, svaka ti čas, majke. Da ne ispadne... Proći će ga to sad. Da, da, dobro. Ja bih samo molio žiri da u 2022. godini, ajde da se više ne svađamo, da ne psujemo, jel može? Evo, ja prvi obećavam, jebe mi strinu, nema više psovanja. Izvini, pa ja neku lepu reč da kažem o kandidatu, ispadne da ga podcenjujem i da pitam za krompir. Meni si se dopao jako u prvoj pesmi. Imao si divnu emociju, bilo je oscilacija u intonaciji, ali prva pesma, to je to i tu sam shvatila da možeš da pevaš. Dobro. Hvala. Boske, imaš nešto kažeš za njega? Sam njega. Što si čestitao Novu godinu. Pa ja sam, ne bi da mu kvarim novogodišnji dan i veče ovo, bilo je dosta tu nesigurnosti, našto u strofi, u refrenu prve pjesme nisi se sastavio. A da ne kaže i Mara, ovi koji nisu glasali da im ne uzimam. A drugo, dobra ti je boja glasa, nije loše, čini mi se da se taj krompirić popravio od prošli put. Jel beše ti sa krompirićem? Jeste. Pa ja znam, ja. Pa dobro je. Jednu vreću krompirića otuda, ali leti da budu... Dve, jel? Tri. Pa ja sam pitala za krompir. Prvo Ani, a ja ću od nje da uzmem, da očistim. Za jednu krompir čorbu. Vaš. Gledaj se kad izvim. Kaži dobro, Maro. Nešto je htio da kažem. Manje više je sve rečeno. Dečko je bio okej, korektan, taman za 4 glasa i to je to. Meni se nije dopala, na primjer, prva pesma. Tako je. Htio nešto kažem. Prva ti se nije dopala. Ne. A druga ti se dopala. Okej, zabavna je pesma, pa pesma je takva da greške mogu da se progledaju kroz prste. A u prvoj nema... Refren je bio sad sve vreme visok. A u prvoj naš... Pa to nema veze sa emocijom. Meni se dopala njegova emocija. Da, da. I meni se isto prva pesma nekako... Možda ti kažem nešto sad. Sad ti nešto rekao, ali nije nova godina. Emocije svugde ima. Sam mora biti u intonaciji. Pa ne mora baš, ajde, ne mora baš. Mora. Dobro, Ceco, izvoli. Pa sve je već rečeno. Nemam ni šta da oduzmem, ni da dodam. Kolege pre mene su već rekle što i ja takođe mislim. Imaš ti energiju, imaš ti glas. Te sad malo iskakanje iz intonacije, manje više to se da popraviti. Tako da, srećno. Da, dobro, Đole sigurno, ne znam da li ima nešto, Viki 100% ima da priča. Samo jednu stvar imam da mu kažem, apropo prve pesme, meni se isto nije dopala, ja sam mislio si ti neki Mađar iz Vojvodine, zbog akcenata, i svaka pesma tu je, Noć mi te duguje, ne može tako da se peva. Ako se peva Zdravko Čolić, a Mađaron si, onda može. A onda akcente moraš da poradiš kako treba. Pa Đole, pa ti ideš u sitna crevca u pičku svoju. Mora da se tako... Ajde, molim te. Seretle. Ajde. Violeta? Đole. Đorđe. Đorđe. Drago mi je da si večeras dobio 4 velika glasa. Nova godina je, ulazimo srećni, veseli, radosni. Drago mi je da su moje kolege bile lake ruke, da si ti, činjenice da si ti napredovao i lepo si nam otvorio ovu emisiju. Bio si dobar, Đorđe, Nelaj. Tako da puno sreće želim u Baražu. Da, hvala puno.
Đole, šta da ti kažem, mislim, lajo si prošle godine, lajećeš i u ovoj... Ko besan pas, da, da. Ali mađarski, kako bi mađarski? Kako bi mađarski pas zalajao? Donat! Sebe još potkivano. Snežana, Emilije, evo, produkcija... Donat, on je bio vredan i uporan, to je ono što mogu ja da kažem. Nešto si hteo da kažeš malo pre. Pa, htio sam samo da se zahvalim gospodinu Bosancu na komentaru od prošlog puta, jer shvatio sam na čemu treba da radim i jednostavno, ovaj, to je to što mi je falilo. I posadio krompiriće. I ti to meni čestitaš. Posadio manje. Bravo. Posadio krompiriće. Ako nastaviš da budeš tako vredan i tako disciplinovan i uporan, sigurno ćeš ići dalje. Đorđe, prva pesma od Zdravka Čoće, užasno teška pesma. Radi toga što ima taj, mora da bude prezentan flah na ulazu. I gledaj, bilo je grešaka, da li je bilo to za 5, za 6, nije po mojim kriterijima, ali možda je trebao još jedan glas da bude, ali ti si donio emociju. Znači, donijeti emociju u pesmu Zdravka Čolića, to je ogroman uspjeh, pogotovo za jedan glas, tako da čestitam, Đorđe, bravo, bravo, bravo. Bravo. Dakle, to je ključna reč i ovaj zaključak da si napredovao. Prema tome, lepo si izgledao na sceni, uradi to još jednom u baražu i velike su šanse kada si ti u pitanju. Hvala mnogo. Da, s obzirom na to da su praznici, možda će žiri u nastavku biti jednoglasan. Da vidimo da li će se ovi glasovi rasporediti ili će svuda sijati da.